svaki put kada matora nije u blizini, koristiš priliku da se muvaš sa momcima u kući. Da li smatraš da je iskrenije reći da ti se Nikola sviđa ili da flertuješ sa njim matoroj iza leđa? Nikola, si nam se lepo ovo slobodno? Ja toliko znam, ja sam onak, pa ja se o njoj hranim. Kada je meni novinarka, pa kad su im postavili pitanje, što tiče Nikole, ja sam rekla da mene nijedan za druga roda ne zanima, nemam dečka na polju, tako da to je prvo poštovanje prema njemu, a drugo to ne želim da radim zbog Jovane, da na njene oči nešto radim, što bi nju povredilo. A to što neko pogrešno protumačio, to nije da me. Ali Mila da, imam, nešto. Inače imam nekog anonimnog ovaj obožavaca koji meni šalje pisma juče i danas. Tako da... Šalje pisma, golog pisma, ono što je... Dakle, ne znam, sam mi ostavi neki golog pisma, mi ostavi neko pismance na krevetu. Jeste slatko, ali nekom nije ni malo slatko, tako da bi ga zamolila da to više ne radi. Čekaj, neko piše na papiru pismo, ljubavno pismo od drugara, da. Ljubavne poruke, slatko... Ovo je za drugarka. Ne, ovo je muškarac. Ja sam to rekao. Ženski je rukopis, ima jekavicu. Ja mislim da je to... Kogod da je, hvala mu, odet besane. Čekaj, možda te testira Jovana. Jovana? Nije to njen rukopis. Znaš da više, znači, od ovih pitanja za Sanju i svega konstantno je kažem da mi to... To me najviše nervira što ispadam tolika pičkurina i sisurina koja trči, koja kamlezi, koja ide... Znači, nije mi dobro više od toga, počinjem da se ozbiljno nerviram, veruj mi, sad sam jako nervozna, znam da ne bi to uradila, znam, ali volila bi da puste, ako je već tako, volila bi da puste prilog, pa da budem onda načisto lepo da vidim da li priča ili ne priča, ali naravno da je veruje i znam da ne bi, da, Milane, ko priča? Ona tebi priča. Pa znam, ja njoj vjerujem, nego mi je muka od tih pitanja više što pričaju, gledam da su sve, znači, pa muka mi je to... Dobro, Milane, ne mogu ja da kažem svoje mišlje. Možeš, me nerviraju, što mi nerviraju. Mene nerviraju to što postavljaju takva debila pitanja, konstantno sve. Šta ti da kažem? Pa znam i vas isto nerviraju, eto mene zapirilo. Nema ti isto pitanja. Dobro, mogu da kažem, evo sad sam tijelo. Pa i meni je to žao. Ja sam se uvimati normalno odnosno. Napiši ti njemu i okreni. Dobro, možemo ovako. Sada, pošto me nerviraju ove komentarče, napuče mi se kurca i ti koji žalju fanovi ta pitanja i moji fanovi i Sanjini i svači fanovi koji postavljaju ta pitanja i to je to. Verujem Sanji i ća. Ako nešto uradi, ako dođe do toga, neću joj se obratiti, ona je toga svesna i kraj priče. Jasno.